Ove dječje nedelje radujem kao dete, jer u pravu ste, ovo je najlepši, najsrećniji i najveseliji dan tokom godine u gradskoj upravi. I ja sam jutros imao neke obaveze, sekretarica me pita da li dolazite, rekao naravno, dječju nedelju ne propuštamo. Nadam se da ste svi dobro i zdravo i da su vam najbliži prijatelji, rođaci, mame i tata dobro i zdravo. Nažalost, evo ove godine smo takođe nekako pod maskama i to odmah čini neku distancu, a volili bi da svi skinemo maske, jel tako, da ovo sve prođe i da se vratimo zaista nekom normalnom životu. Ali izborit ćemo se i sa tom koronom i sa tim COVID-om. Hvala i ja svake godine zahvaljujem, ali ne treba svake godine, treba svaki dan. Hvala svim prosvetnim radnicima od dečje ustanove Čikajela Zmaj i od osnovne i srednje škole i nastavnicima u visokom i visokom obrazovanju, što brinu o našoj deci i što sve probleme zajedno delimo. Čini mi se da je sad još veći izazov, ne treba samo da budemo obrazovani, nego i vaspitna ustanova na svim nivoima, treba da vaspitavamo decu i kako se ponašaju ili kako se ophode u ovim situacijama kada je COVID u pitanju. Ja neću mnogo da pričam o brojkama, ja mislim da svi znaju koliko novca grad Pirot izdvaja direktno za potrebe socijalne politike, zdravstvene politike, politike obrazovanja, ali naravno i van nastavnih aktivnosti kao što je sport, kao što je podrška nevladinim organizacijama i zaista se nadam da se vidi da u gradu brinemo o deci. Da na svakom koraku gradimo i infrastrukturu i dečije igrališta i velike objekte kao što je zatvoreni i otvoreni plivački bazen i mislim da se tome najviše raduje deca. Kad kažem deca, to je zaista pojam do koje godine se vodi kao dete? 18. Do 18. Dakle, pa, znači, posle toga i o mladinici. I plus učiteljice su deca. Da. Do kraja života. Tako. I vaspitačice. Tako, i svi prosvetni radnici. Tako da vam se zahvaljujem i ove godine što ste tu sa nama. Nekako ste mi tiši, čini mi se, nego uobičajeno. Ali se nadam da će posle ipak u mom kabinetu da budemo malo živahniji, ako ste za. Pa evo, toliko. Želim vam zaista lepu školu. Čini mi se da se neki malobrojni raduju online nastavi, ali mislim da je mesto deci u školama i u vrtićima, naravno uz sve mere koje treba da preduzmemo da budu bezbedna i zdrava, i mi ćemo se truditi da je ova školska godina protekne u normalnim okolnostima. Vama želim puno uspeha, rezultata, petica, nagrada na školskim takmičenjima, na sportskim takmičenjima, u takmičenjima znanja i naravno da što pre svi skinemo maske, to vam želim, pa da se zaista družimo kao nekada.